Gledao sam, tražio sam nekog od iskusnijih. Ja sam se osvežio danas, jedva sam čekao da dođem da vidim trening. Lepo se osjećam. Da, na kraju krajeva tu sam odrastao, tu mi je sve. Ulepšao mi je dan, Dejan malo pre kad je rekao, ja sam pomenuo to da tih pet utakmica da odigram. Međutim, Dejan je rekao drugo. Mi hoćemo svih pet utakmica da dobijemo i mi hoćemo gore. Jeste, šef uvek gleda sve sa pozitivne strane i ide svaku utakmicu na pobedu, tako da nije, ne čudi me ništa što je izjavio da želi da pobedi sve te utakmice. Jesi to osjećao odavno? Naravno, želeli smo se sigurno mi svi fudbala u ovih skoro dva meseca, nismo ne trenirali ništa, do duše do po kućama svi koliko smo mogli. Mislim da smo se svi uželjeli i dokazivanja i igranja i tako da mislim da su svi željni da daju svoj maksimum. Ono što sam vidio i što smo zajedno konstatovali, dobri ste momci, dobri ljudi, viđam vas po gradu zajedno, dobar je ambijent, dobra je atmosfera. Hemija je stvarno dobra među ekipom, da nema nijedan jedan mali problem, svako poštuje od najmlađeg do najstarijeg, tako da stvarno hemija u slačionici ekipi i stručnom štabu vlada baš na zavidnom nivou. Zato sam te zvao, ako iko to može da kaže, to si ti. Možda nam zavide mnogi ekipe, verovatno. Prošao si mnogo toga, igra u novim klubovima. Jeste, da. Ali ti lepo ovde? Da, kako nije, uživamo ovde s nami u igranju i u ambijentu i u ljudima što vole fudbal i dolaze da gledaju i treniranju i svemu svakim danom. Samo vi krenite u seriju pobjeda, vidjet ćete kako će biti. Ako Bog da.